Dobro nam došli. U ovoj epizodi završavamo naše grede i gredice za krov i da posao krene. Malo će biti lakše ovaj put pošto ne moram nositi one velike grede i baš je bilo naporno, mogu vam reći da sam za malo odustao svega toga. A idemo dalje. Tako da sad je to na redu. Stavio sam već one grede, sve je bilo kako treba, sad samo želim još da ih pripustim. Evo vidite, vezujem kanapom da to sve fino drži i da slučajno vetar ne oduva, pošto sam baš maltene na nekom vrhu nečega otvoren, vetru otvoren svemu. I ovaj vetar mi je dobro došao da mi da dobru ideju koliko je neophodno da se ovo dobro uradi. Jer baš je dan bio vetrovit. Mogu još da zamislim da izgleda kao jedro kad je sve bude gotovo da ga vetar ne digne. Tako da kanap je tu, zlatne ruke su tu i ja nastavljam da vezujem, naravno i da pričvršćujem. Vidite i sami kako god sam mislio da je sigurno, opet nije. Opet se sve nešto ljulja, hvati, trese. Nije to ravna greda, ti staviš jedno na drugo i kad je vežeš, zategneš, ušafiš, da ono stoji, da ne ide negdje. Nego je sve ovo, što bi rekli, štap i kanap, kao i u prirodi. Šta vi mislite, vezujem ili je ovo dobro? Vezujem ili je ovo kako treba? Mogu vam reći da sam ga baš dobro osigurao. Evo sad vidite, stavljam ove poprečne štapnice, kako već hoćete da ne zovete, da bi one na kraju nosile ostali deo krova. Vidite kako je to sve. Sad ću opet to sve da uvežem i sve da pripremim da mogu da nastavim sa radovima sutra dan. Eno, kad sam završio onaj deo, sad moram da pogledam gde mogu da imam dobro mesto za neki roštilj, za neku pećicu koju ću da napravim, gde ću moći da kuvam, da spremam klopu. I ovo je idealno mesto, taman na kraju ovog krova, na kraju ove kolibe koju pravimo. Znači, to je za sad utvrđeno. Ima ovog velikog kamenja koje mogu da poređam okolo, da se ništa ne uhvati, ništa ne zapali. A ja, vreme je da nešto i pojedem. I ja i moja špica. Ali nema je nigde, evo ja je zovem, ona se ne javlja, ko zna gde je odlutala. Pa jedemo danas, još ćemo ribu. Ona to obožava. Šta će ona čim osjeti u konzervu, čim pomiriše? Brzo će ona. Žabe, ja je zovem, od nje nigde. Sviram,
mada možda je otišla kući kod Ane da vidi što Ana radi, da nju malo zezao, ne mene čitav dan. I ovdje mi je naravno pukla ona drškica za otvaranje konzerve, pa moram starim dobrim putem noža. Ali se stvarno mora biti oprezan kad se ovo radi, da se ne posečete, jer može biti zeznuto, može se inficirati i uvijek može biti veći problema. Zato bolje budite pažljivi. Pazite što radite. Napokon se pojavila, već je počela da me brine. Koliko sam puta zvao i da nije osjetila miris hrane, ko zna gdje je ona bila. To je lutalo po ovoj planini kako god je stigla. Moj mali manijak, kako je to bio dobro pasao. Vidite, ne može da dočeka sad. Naravno njoj odvajam, stavljam je na dasku ovdje da može ono fino da jede. Ali vidite koliko je ona bila dobra, ona će da sedi i da čeka. Ona će da čeka do smrti ako treba, ali neće gurniti njušku da ona uzme sama, Boga nije bilo. Stvarno je bila odlična. Uvek sam njoj više davao nego što sam ja jeo. Kao šta ću, kad me onako nežno pogleda, kad znaš da ona to obožava, da to nije normalno, kako da je ne daš, kako da je ne učiniš kad je bilo toliko dobro. Dajmo narode, svima nek bude prijatno. Vidite da sam napokon učio kako da koristim ove štatiće. Mogu vam reći da je struggle was real. I naravno da ne bi Dani da mi pokaže kako to da koristim, jer bi ni možda nikad ne naučio, jer bi se i dalje prljao s njima. Boga mi je, izgleda je ovako jednostavno, ali nije, bar za meni. Ne znam jesam li ranije spomenuo, ali stalno kad gledamo nekako prave kolibe u šumi, kako prave pećinice i ne znam nija šta sa 2 motke i bilo čim, kako oni to brzo sve radi. Nema teorije, kako su to laži da to nije normalno. Evo ja se kozio čitav dan, stavljao dašice na gredice, grane na krov koji će nekada bude i dok sam vezao kanapom prođe pola dana. A zamisli da još moram ići da lovim, da tražim hranu, da hajde beži, ne bi nikad uspio. Tako da ovo mi je živa istina. Da li edukativno? Moguće da i jeste, da vam iskreno kažem, jer
bolje da je edukativno, da znate da za sve što vidite na malim ekranima treba 10 puta više vremena. Tako da ako ikad rešite, dobro planirajte svoje vreme. Eto, još jedan dan je završen. Planina ne popušta, a ni ja. Vama hvala na pažnji, hvala vam na gledanju. Podelite, lajkujte, šerujte i do sledećeg puta. Vidimo se.